Ovih dana, gospodine Mladenoviću, vi ste bili deo člana ekspedicije zapravo našeg planinarskog društva Vidlič, koje je bilo na Prokletijama. Mi smo nedavno razgovarali o vašim zadacima i ciljevima, pa evo da kažemo sada, da li je upravo ono što ste zamislili, što ste imali pred sobom, da li ste to i ostvarili? I kako je bilo zapravo? Kompletan zadatak je ostvaren više nego na naše zadovoljstvo i otprilike dobili smo više nego što smo očekivali u svakom slučaju. Imali smo viziju da idemo i šta će nas očekivati, a ono što smo zatekli je bilo otprilike čak izvan i naših nadanja. Znači, naša ekspedicija koja je brojala 18 članova je bila smeštena u podnožju Prokletija. Prvi dan je bio uspon gde su izašle kompletno 18 članova ekspedicije izašle na manje vrhove Prokletija. Vološnica, Popadija i Talijenka, to su vrhovi koji su negde nešto iznad 2000 metara. Sa te strane, kada smo se popeli, to su bili fantastični prizori, fantastični pogledi kojih zastaje dah na vrhove Očnja, Karanfili, na te okolne vrhove koji su još uvijek, nisu pod snegom, ali se nazire to i tamo podruži, znači nešto što stvarno ostavlja bez daha. Ta tura, ili taj trajal je trajao negde oko 12 km i otprilike je bilo, da kažem, neka vrsta zagrevanja za sutrašnji dan koji je bila naš prevashodni i glavni zadatak. A to je? A to je, znači, bilo osvajanje vrha Đeravica sa kolegama iz Beograda, iz Extreme Summit kluba, pod vođstvom Marka Nikolića. Znači, krenulo se naš 30-ak člana ukupno cijela ekspedicija, što iz Beograda, što iz Osijeka, Subotica, nas, Piroćanaca i Nišlije. Krenulo se, znači, u 6 sati ujutro, strašno jakim tempom, otprilike, to su neki napori koje čak ni mi nismo znali da imamo u sebi, snage za tako nešto. Pešačenje od nekih, kada vam kažemo, nekih 5 do 6, 7 sati, otprilike, u jednom smeru, sa nekih 21,5 pređeni kilometar, da bi se popeli na vrhu, sa različitim mislima u glavi, s različitim krizama, koje kako doživljava. E, koje su to krize? To moramo da kažemo ovako. Redak vazduh, oprema na vama, temperatura visoka. Kako to izgleda? Znate kako, zamislite sebe sa nekim teretom od nekih sigurno 10-ak, 15-ak, možda 20-ak kilograma, puni vode, puni hrane na rancu, ipak obučeni od vrućine, pokriveni, svaki deo tela mora biti pokriven, ali visine preko 2-2,5 hiljade metara su otprilike opasne za opekotine, znači tu nema baš tako ni šale sa tim stvarima. Znate šta je 21 km peške za 7 sati sa visinom od preko, visinskom razlikom preko 2000 metara, a otprilike i po vrućini od nekih sigurno nekih 20 stepeni. Jeste, mi smo imali malo ruku, na ruku smo imali vreme koje, znači nije bilo prejako sunce, ali verujte mi, to su ogromni napori. Dođete se, jednostavno svašta vam prolazi kroz glavu. Ja sam stigao na nekih 200, moja malenkost je stigla 200 metara ispod vrha i bilo je kao, pa, da li mogu, jednostavno nalazite neke rezervne snage u svemu tome i onda samo postavite sve pitanje, mislim, pa da sam do ovde, treba da dođem, da ne izgoram još to malo. Da li su potrebne, recimo, neke posebne pripreme, recimo, oko ishrane, koliko se vode pije, kako to sve izgleda? Pazite ovako, mi oko ishrane, što bi se rekli, možda nismo profesionalci tog kalibra, u svakom slučaju vodimo računa, znači tu nema preobimne ishrane, tu nema nekih pretrenih pretarivanja stomaka, sve to tu. Znači, mora da bude isključivo lagane hrane koje se ponose. Ko vam je spremao hranu? Uglavnom smo mi sami, otprilike, već isprakstirani da ponesemo, uglavnom sve te visokokalorijske hrane, suvo voće, suvo te stvari. Obavezno se nosi, kažem, 2 do 3 litra tečnosti, to bez toga ne može, imamo ko kako je, znači, opremljen sve te stvari, znači, i to jednostavno ne može. Priprema? Da, naravno može. Mi smo imali i odustajanje, znači, bilo ljudi koji nisu mogli da izađu, znači, na tako nešto. Dodešu u ovom, imali smo ljudi koji su znali da ne mogli da krenu na tako nešto, a ljudi koji su krenuli, imali smo jedno 4, 5, 6 odustajanja, znači, da jednostavno to su prevelike napore, jednostavno čoveku dođe da jednostavno shvati da to jednostavno nije za njega. Svi mi u svakom slučaju imamo pripreme neposredno pre toga, ali pazite, ne može se ta kilometraža 43 km u danu preći bez određenih, znači, i fizičkih, ali da se ne lažemo, i mentalnih priprema za tako nešto. I zapravo možemo reći da je ovo na neki način i priprema za ono što vas čeka kada slavite jubilej. Samo da kažem još jednu prestiku toga, kad ste me pitali, znate, kažete, popijete se gore, preći 20 i nešto kilometara, i sad jednostavno biti pun sebe,
i naći snagu da se vratite nazad, znači 21 km nazad. Ja sam, neko moje razmišljanje je bilo skoro, ljudi su se smeli, kažem, na gore se penjemo zato što želimo. Nazad se vraćamo zato što moramo da bi preživjeli. Bez paraglajdinga. Tu nema ničega. Jednostavno, kad se čovjek zapita, ok, našao sam brdo snage da se popnem, a gde sada da nađem da se vratim sve to? Da. Tako da, tu ima niz detalje, ti stvari, sitnice, gde se mi smijemo jedan drugom, kažem, kada hodamo, to je kuku pušan u lavi da se hoda. To je nešto, mislim, u zadnjim momentima. Stigli smo u zadnje 3 km, ja sam moja dva drugara, na asfaltu zadnje 2 km, sve to, i bukvalno zgazite na kamenčić veličine zrna lešnika, pa to peče noge ispod kolega. Bar nas, možda nismo dovoljno dobro pripremljeni, ima i veći gladijator od nas, verujte mi, to su trkači i skyrunning, to su stvarno, mislim, njima divimo kakvi su to gladijatori za takve stvari. I dolazimo do pitanja, dakle, kada slavite jubilarnu 40. tako? Jeste, ove godine 40 godina kluba, i da kažem da je i ovo jedan deo priprema za ono što mi smatramo najvažnijim deo akcijom ove godine, a to je od 15. do 21. da kusnemo drvo da sve bude kako treba, naš klub će voditi ekspediciju, znači, na Alpe, znači u okolini oblasti Zermet, mislim da se tako zove, u podnožju vrha Breithorn, znači popećemo se, znači, na taj vrh, 4200 metara, sem za možda nekolicinu naših članova, poput Ivana Mladenovića, Rokija, Ilića, Mokija i ovih koji su imali prilike, mislim da će to biti vatro zakrštenje velikog, velikog broja članova naše kluba preko 4000 metara. I to je otprilike jedan, da ne kažem, jedan veliki san svih nas. A posle, ko zna.